Teodora Džehverović i njen partner Nino pojavili su se na jednom gradskom dešavanju. Nasmejani, srećni i u sličnim odevnim kombinacijama. Da li poznati par uskoro planira da stane na ludi kamen, saznajemo upravo sada. Dobrodošli u Alovi! Teodora i njen dečko Nino godinu dana uživaju ljubav i uspešno odolevaju svim iskušenjima. Nino se po svemu sudeći odlično nosi sa Teodorinim poslom, ali i Teodora sa činjenicom da se Nino udvaraju brojne devojke. S obzirom na to da skoro godinu dana žive zajedno, zanimalo nas je da li imaju u planu da svoju vezu uskoro krunišu brakom. Ima vremena, stvarno mislim da ima vremena. Nino i ja mnogo lepo funkcionišemo. Pa, veruj mi da je tako, živimo zajedno pa skoro od samog početka. Nije da smo bili u našem stanu, ali negde smo bili 24/7 zajedno i delovalo je kao da živimo. Tako da ima vremena za taj papir i za neke veće stvari, sad uživamo u vezi, mnogo nam je lepo. U jednom trenutku intervju sa Teodorom je naglo prekinut. Ne valja. Čekaj da pohvali. Ne valja. Sve sad valja! Razgovoru se pridružio i Nino, koji izbegava da daje zajedničke intervjue sa svojom lepšom polovinom, a evo i zašto. Tačno ti Teodora zabranila da pričaš? Jeste! Nije, ja ne volim da pričam i nema potrebe, ne volim da se eksponiram. Prosto smatram da nema potrebe da pričam i ona je ta koja je i zvezda i koja je javna ličnost, ja sam tu uz nju. Njena podrška, njen momak, a da se ja sad pojavljujem negde stvarno, mislim da nema potrebe. Gledali ste Alovip. Sa novom pričom vas čekamo već sutra u 20 časova. Doviđenja.